Poštovani gledalci, kako da sami osemenjavate krave? Ako ste stočar, nije bitno da li imate vaš kontejner, a što ga ne biste imali. Ali ako imate 30 krava, 20 krava, imate 100 krava, uvek naravno naši sjajni veterinari, ma to mogu da rade rutinski, tehničari to rade inače isto savršeno, to je praksa, to je veština, ali nikad ne može taj neko da pogodi baš pravi moment koji je za osemenjavanje najbolji. Da li će doći baš onda kad ga vi zovete, da li ima vremena, to je sve neko posebno pitanje. Veterinari moraju, ima sjajnih ljudi, mi smo o tome već govorili, jer pričat ćemo lečenje steriliteta, poboljšanje performanci, poboljšanje plodnosti, sve, to je sve veliki zadatak za veterinare. Ali, sami stočari mogu da osemenjavaju svoje krave, to je poruka doktora Igora Prka ovde sa nama, stručnjak pre svega za reprodukciju domaćih životinja. I, doktore Prka, vi ste pokrenuli jednu sjajnu stvar koja traje već dugo vremena. Kad ćemo, samo da vam kažemo, svi vi koji planirate se bavite tovnim govedarstvom, osnite, imamo sjajne informacije za vas, ali, doktore Prka, kurs. Ja sam hteo da o tome pričamo još davno, jer kurs je odlična ideja za stočare, za ljude koji se bave proizvodnjom mleka. Kad, kako, gde, šta oni mogu da nauče kod vas? Da, ja bih pre svega rekao, znači, pošto sam veterinar, da taj seminar za veštačko osemenjavanje krava i junica ima nekako dvostruku namenu. Pošto imam veliko iskustvo iz prethodnog centra, dosta sam ljudi obučio, pre svega veterinara i veterinarskih tehničara, ali i farmeri u pravu si imaju pravo da osemenjavaju svoje grla. U dogovoru sa srednjom školom u Topoli, Centar za veštačko osemenjavanje Toplek organizuje seminar za veštačko osemenjavanje krava i junica. I ono što bih istakao, znači, pre svega da imamo odobrenje, odnosno da smo akreditovani od strane Veterinarske komore Srbije, jer veliki broj kolega dolazi kod nas na obuku, znači veterinara i veterinarskih tehničara. Studenti isto tako možda? Mogu i studenti, naravno. Mislim da su razlozi pre svega u tome, ja ne sumnjam u kvalitet studija i škola, ali ne može svako da nauči na studijama, znači, tu tehniku, baš kvalitetno da sutra može da radi, tako da mi to omogućavamo i eto, izašla nam je i komora u susret, tako da pored faktičkog znanja i veštine mogu da dobiju i bodove, znači, vezano za produženje licence. To treba veterinarima, naravno, i ostalo to za poljoprivrednike. Poljoprivrednicima treba znanje. Ja to ističem zato što su, to je malo osjetljiva stvar kod nas, uslovno rečeno, zato što možda veterinari smatraju da im se, uslovno rečeno, gura ruka u džep i da se liše dela sredstava. Ali zakon o stočarstvu pre svega regulisu, znači, ovu oblast i odgovarajući pravilnik koji proizilazi iz njega reguliše, znači, mogućnost da farmeri mogu da osemenjavaju svoje grla i oni stiču naziv osemenjevači, takozvani. Mogu da osemenjavaju samo kod sebe ili mogu da osemenjavaju kod drugog? Samo kod sebe, naravno. Dobro, da. Imaju i moraju da ispune određene uslove, znači, koje taj pravilnik nalaže, znači, da imaju određenu školsku spremu po mogućstvu poljoprivredne ili veterinarske struke, da imaju status gazdinstva u aktivnom statusu i da imaju ugovor o saradnji sa veterinarskim subjektom na svom terenu koji bi vršio nadzor u smislu reprodukcije. Aha, čekaj, da mora da imaju ugovor. Moja praksa u posljednje vreme pokazuje, znači, da inspekcija traži ugovor sa lokalnom veterinarskom stanicom. To je pro forme, znači, ugovor koji reguliše. To je birokratska stvar, o tome možemo da razgovaramo drugom prilikom, ne sa vama, nego da vidimo sa komorom i sa ministarstvom. Ali recite nam, praktično uzevši, kad neko prođe taj kurs, koliko traje kurs, šta se na kursu dešava, šta tu ljudi uče, vama dolaze, dakle, od veterinara koji su imali i tekako težak, pardon, teoretski deo, studenta veterinarske medicine, a dolaze poljoprivrednici koji nemaju nikakvo predznanje vezano za to kako izgleda materica, jajnik, nešto možda znaju malo o polnom ciklusu krave, ovo što su inače kao farmeri primetili. Ali, znači, vrlo raznoliki ljudi dolaze sa različitim stepenom znanja. Kako sad vi to sve uspavite? Pa jeste, mi smo prilagodili program, odnosno Ministarstvo poljoprivrede je postavilo program koji mora da se prođe. Seminar traje, znači, 3 dana. To je intenzivan seminar. Samo 3 dana? Samo 3 dana. Dovoljno da naučite neko da osemenjava? Dovoljno da se nauči da neko osemenjava krave. To je biotehnička metoda, znači, koja nije toliko komplikovana, ali zahteva, znači, pažnju polaznika, njegovu veliku motivisanost i moje, pošto ja vodim taj seminar, veliko angažovanje, znači, to su manje grupe do 10 ljudi, tako da ja mogu svakome da se posebno posvetim. I počinjem od toga da u principu ljudi ne znaju ništa o ovome. Znači, prolazimo anatomiju, fiziologiju i osnovne parametre vezano za... Jer donosite, recimo, matericu, jajnik i vaginu, sve sa klanice, pretpostavljamo. Sve je prilagođeno da polaznici vide, shvate suštinu anatomije pre svega, a onda i mesta gde treba da se urodi, znači, konkretno ubacivanje semena
u polne organe krave, tu su preparati. Ali imate rektalni pregled, imate kravu za, živu kravu za rektalni pregled. Znači, da kažemo konkretno, znači prvi dan se radi teoretski deo, prolazi se taj deo propisan od ministarstva, u drugom dijelu prvog dana prolazi se rad s preparativa materica, a onda drugog i trećeg dana radi se intenzivno rektalni pregled, znači simulacija samog osjemenjavanja. I moje iskustvo pokazuje znači, da su i farmeri, pošto su visoko motivisani, znači to je njima jako bitno da nauče, u smislu da, ne samo u smislu smanjenja troškova, nego da mogu da biraju svoju genetiku za svoje krave kako oni žele, da eventualno imaju kontejner, znači da će držati to i čuvati to seme i da budu znači, na pravom mjestu u pravo vrijeme, odnosno vrijeme osjemenjavanja je jako bitno znači, da se pogodi. Da kažem da su uslovno rečeno tri faktora ključna da bi krava ostala stajona. To je znači samo osemenitelj, lice koje vrši osemenjavanje, mora da bude znači, obučeno i da zna šta radi. Drugi faktor je vrijeme osemenjavanja, znači u tih 36 sati uslovno rečeno mora da se znači, pogodi tačan moment. I treće je seme bika, eto mi iz centara za distribuciju semena imamo da, tu. Da, češka genetika i ostalo. Ne znam ako nije taj, znači tri dana, dobro. Jest. I koja je cena toga, koliko to recimo košta? Da, kotizacija je 150 evra protiv jednosti dinarskoj. I praktično poslije toga vi, ajde kažemo, ne možete vi ništa nikoga da garantujete, ali koliko ljudi poslije toga zaista nauči da osemenjava krave? Da, moje iskustvo da preko polovine nastavi da radi osemenjavanje. Stvarno, znači, ipak skoro, jeste. Ali dobro, dosta, dosta njih i odustane, jel te? Pa da, ali oni, moje informacije su da im je drago da su bili na seminaru. Aha. I da su shvatili suštinu kako se to radi, tako da uslovno rečeno sutra mogu i da znaju šta veterinari i tehničar rade, da im ne bude to strano. Tako da, da. I ono što je, ja što bi istakao, znači mi ostajemo u korektnim, ne kažem i prijateljskim odnosima. Ja sam uvijek tu za njih, znači ako im treba pomoć kasnije, znači na njihovim kravama da dodatno provežbamo, da vidim da li mi nešto ne ide. Da vidim kako... svratite tamo do tog čovjeka, upravo to, tako no, reći. Mi nastavljamo suradnju najčešće i sa prodajom semena. Da, koliko njih stvarno ljudi posle uspješno semenjava? To je tih 50% što ste rekli ili... Da, to je tih 50%. Da, nećete vjerovati, ali ljudi su prilično uspješni. Naravno, u početku taj procenat ne može da bude kao kod iskusnog veterinara. Da kažemo da je neki školski podatak 70-75% uspješnosti od prvog osemenjavanja kod iskusnih veterinara. Znači, ko kaže da ima više, to teško da može da bude slučaj. A početnici farmeri mogu da imaju preko 50%. Znači, da, zanimljivo. Ali ja bih istakao, naravno, znači, ova tri faktora koje su bitna, znači vrijeme osemenjavanja, osemenitelj koji prođe naš seminar je osposobljen za tako nešto i seme je jako bitno, znači da bude kvalitetno i potrebljivo. Ali to je interesantno što ste rekli, motivacija, to je ono što je važno dakle, za ljude, da oni žele to i zbog toga i bude toliki taj procenat uspješnosti u upravljanju ljudi koji znaju da osemenjavaju svoje često puta idu i dvokratno, krave. Znači ja im objašnjam neke male briga? Trikove. Pa ne znam, koliko je recimo cena semena, na primjer, ako nije tajna? Da, pa možda moj centar nije baš reprezentativan. Što vi ste malo niži ili skupili? Da, mi smo malo niži. Ja sam... A nema veze, pa dobro, koje cene? Da, recimo da je 350 dinara. Pa šta ga briga, dvije doze semena nek potroši. Kao, ma nek ide i tri doze semena, dobar je bika za 350 dinara. Kad samo se menjava, je sad drugo kad mora da platite. Jeste, onda... veliko mi je zadovoljstvo kad... Tako, ovaj... ali slušajte, doktore Prka, imamo jednu sjajnu stvar sa vama o kojoj nedovoljno pričamo, jer nekako ni vi ni mi ne stižemo. A tema je mnogo dobra. Tovni simentalac. Simentalac u engleskoj samo tovni, recimo. Znači, to govedo možda bude. Mi smo bili Češkoj. I to je sjajna stvar. Znači, kako, evo ga, Nelson Pepe, recimo, to je taj tovni simentalac, ne sjećam se da li smo njega baš snimali tog bika, ali svejedno, onda, šta još imate od bikova za, kao tovni tip simentalca? Kod, pa ovako jeste, to je nešto jedinstveno na našem tržištu, ja mogu da izdvojim moj centar, znači, da ne budem suviše subjektivan, ali jedino mi imamo u ponudi od svih centara tovnog simentalaca. Da. Znači, ja ne govorim o simentalacu kombinovanih osobina sa izraženim tovnim karakteristikama, nego baš o tovnom... Baš tovni simentalac. Baš tovni simentalac. Šta to znači tovni simentalac? Pa to znači da je to posebna rasa tovna koja je dobijena recimo od kombinovane rase Fleckwicha, odnosno simentalaca nemačkog. Tamo je nastala rasa 70. godina prošlog veka i radila se selekcija u smislu usavršavanja, odnosno poboljšanja osobina kvaliteta mesa i karakteristika tovnosti. Recimo, kod njih je to neka druga rasa po frekvenciji, odnosno po pojavljivanju na terenu. Posle limuzina jako je popularna u sistemu krava tele. U istočnoj Nemačkoj, recimo, 50% svih rasa je tovni simentalac. Znači, koje su njegove, recimo, karakteristike? To da su recimo srednjih i velikih okvira, da ima izraženu dubinu, širinu i dužinu tela, da ima jako izražene te tovne karakteristike muskuloznost sa relativno malim procentom masnoće, što je zahtjev recimo savremenog tržišta. Ono što je bitno, znači pošto se drži u sistemu krava tele, da te majke koje daju mlijeko, odnosno tela cisaju, da daju više mlijeka nego slične majke drugih tovnih rasa, tako da ta tela brže napreduju, očekuje se recimo... Da, to je prednost recimo. Da, prirast od 1500 grama recimo dnevno.
Dobro je izražen majčinski instinkt, dobra je prilagođenost, otporne su, lako se tele, tako da... 1500 grama u kom životnom? Ste rekli 1500 grama? Da, 1500 grama se rekao. U kom životnom? Tokom života celog juneta, tako reći, do tova. Ali znači, brži od mlečnog simentalca, brže se tovi, brže napreduje. Ali brži od drugih tovnih rasa čak, po mojim nekim podacima. Tipa limuzina, angusa i tako dalje. E sad, tu dolazimo do ključne stvari. Ja, na primjer... Iskreno, ovako, gospod doktore, meni se mnogo sviđa ona subvencija za one to. Za one 45.000, koliko daje za tone rasa. Uzmem sada šta je neka moja, ne moja lična žal, ja to ne mogu da radim, a šta je moja ideja, šta bi ljudi mogli da radi. Uzme 10-20 krava sa klanice. Nažalost, toliko ljudi mlekarđe ovih propada da tih makar krava i to prilično solidnih krava u svojoj nekoj trećoj, četvrtoj laktaciji, ona više nije u tim laktacijama, nije ona više mlečna krava. Dođe kod vas. Još ga vi, ajde, da li otišu na kurs, nije ni bitno, ajde sad, ali recimo, osemeni sve to, 10-20 krava tovnim simentalcom, prijavi kao krava tele, uzme 45.000 godišnje, dobije tele, pusti kravu tamo na pašu, hranje, daj malo lucerke, više sedama, i milina tele 500-600 evra, 450 evra od države, 400 evra od države, i znači, uopšte nije loša priča. Čini mi se da je, po mom iskustvu, to bio... Bila neka prvobitna motivacija farmera. Pa ima toga. Zato sam ja i prilagodio neku ponudu mog centra u smislu tovnih rasa. Međutim, kako se pojavljaju telad već od Nelsona, koji je najbolji bik, recimo, u Danskoj, tog tipa i naši farmeri, osim naših farmera, on je semen tog bika je na raspolaganju farmerima u Češkoj i Danskoj samo. Dobro. Inače, on je sa najpoznatije farme Like u Danskoj. A to je zapravo danski bik. To je su ga česi kupili. Pa dobro, ali recimo ovo je vrlo realan scenarij, ovo da uzme neko loše krave, znači jeftinije nego da kupi junice, kupi krave na kilo. I posle toga proda krave isto na kilo. Mnogo je manji rizik. Ma nema rizika, pa on proda kravu, on je kupi sa klanice, kravu za klanje. Manja su ulaganja. Manja su ulaganja. Posle opet proda kravu za kilo, koliko je kupio? 1,6 evra ili šta god. I ostaje mu još tele. Da, pogotovo što postoje prostori, znači teren, gde je to praktično idealno, recimo. Kakve su junice? Junice imaju mleka, znači mogu u kombinaciji sa našim kravama kombinovanog tipa, možda se očekuje i nešto mleka, znači nije to obavezno tovni tip. Znači junice isto brzo napreduju, dobar je prirast, ali ako se zadrže... Su plodne, ili može posle ponovo da se ide nekim drugim bikom koga ćete vi da nabavite, nadamo se na te junice, pa da vam praktično da napravi pretapiću ukrštenje za tovnog simentalca. Da, to su melezi u narodnom početku, ali kasnije možemo pretupiti. Da, i baš ga briga, ne mora da, ne mora minimalno ulaganja krave sa klanice, ostane mu krava, isto je proda krava kao što je kupio, isto je proda za te pare. Makar, evo ako ja grešim, doktore, vi me ispravite. Slažim se, to ja predlažim farmerima da probaju, ako imate uslove, da obavezno probaju tu kombinaciju. Takvu stvar, to je najbitnije, znači M ostane tele, ove pare od države stignu polako, ali stignu na kraju. Mi se zahvaljujem na ovim korisnim informacijama. Morate da nas vodite kod nekog koji ima telad od Nelsona, znači koji ima, ili imate takve ljude? Ili junice, ali ima junice. Nisu još junice stasale, tu su telad, ali dobar utisak su ostavile, neki čak planiraju da... izlože na sajmu u Novom Sadu kao velike životinje na nekoj budućnosti. Da, može. Ali idemo snimamo te junice. Da vidimo šta se to razlikuje u tim junicama. Poštovani gledalci, ostajte s nama. Evo još interesantnih tema, pa se kasnije vraćamo opet u studio. Oh, imamo teme i te kakve. Kao grom iz vedra neba, ono što niko nije očekivao, ali se faktički dogodilo u svetu borovničara u Srbiji. I ako se bavite borovnicama ili ako planirate da se bavite borovnicama, sigurno je da će ovo biti koristan prilog, između ostalog, jer je sniman prošle nedelje u okolini Velike Plane u Superioru, poznatom i do duše jedinom proizvođaču sadnica na Balkanu. Ali dakle, kada pričamo o sadnicama, pogledajte ovo. Ovo je Duke, najpopularnija sorta u Srbiji, stara američka sorta, sigurno je da ima i svoje mesto i dosta dobro se pokazala kod nas. Relativno stara sorta, dakle nije u zalud najpopularnija. To je Duke posađen na bankovima i u jednom novom sistemu uzgoja, o tome malo kasnije, ali bitno je da bude jasno da borovnica u saksijama uvek stiže ranije nego ono u zemlji. Ovdje dakle imamo dve borovnice u zemlji i ova druga, to je taj grom iz vedra neba, ova koju sada vidite je tu negde pred prvom berbom, dok je Duke i dalje daleko, makar recimo da kažemo nedelju dana iza nje. Uz to je zasad star dve godine, dakle ovaj novi vidite kako je mali žbun, ali i kako je načičkan plodom. Međutim, šta je to u stvari? Da li...